i u svetu rvanja, jer želim da mu budem podrška kako je tom mlađem, tako naravno i starijem ako bude se odlučio da bude fudbaler ili bilo koji sport da se odluče da se bave. Ja ću samo da im budem velika podrška i sebe vidim kao dobrog oca za 15 godina. Imate li neku poruku za sve nas? Pa za sve vas imam. Verujte u svoje snove, šta god to bilo. Ne može svako od nas da bude olimpijski, svetski šampion u nekom sportu. Ali kroz sport, bavite se sportom naravno. Ne mora to da bude profesionalno, ali bavite se sportom jer kroz sport ćete da stičete zdrave navike i jednostavno bit ćete bolji ljudi i kroz taj sport će vam lakše biti ako neko od vas bude naučnik, fizičar, matematičar, lakše ćete sve to da podnesete. Neko će da bude biznismen od vas, imaćete neke svoje firme možda, ali sve ćete to lakše da prebrodite sve te prepreke koje imaš i u poslovnom svetu, i u prosveti, da kažem obrazovanju, ako bude neko od vas i profesor, nastavnik, sve ćete te prepreke lakše da prebrodite ako budete u sportu i uključeni u sport. I u svoje snove verujte i oni će se ostvariti sigurno. Bavite se sportom. Nijednu lošu stranu baviti se sportom ne vidim. Baviti se sportom je zaista lepa stvar. Pre svega upoznaš ljude, putuješ, družiš se. Ja gde god da se pojavi sad na planeti, u koju god državu da me staviš, ja imam tamo nekog prijatelja, zato što sam se borio sa njima. I svi smo mi posle sportske karijere drugari. I to je jedna velika familija i tako mislim da i u drugim sportovima. I zato je lepo baviti se sportom i ne vidim jednu lošu stranu bavljene sportom. Naravno, imaš ti u sportu i povreda i loših situacija što se dešavalo i mene su pokrale sudije nekada, ali sve to kad podvučeš liniju, kad završiš karijeru, sve te to dovede do onog glavnog cilja. I ništa nije bilo bitno šta se dešavalo pre, nego najbitnije mi je bilo šta je glavni cilj. Moj glavni cilj je bio osvajanje zlatne medalje u Riju, što sam ja i ostvario. I sve one ružne stvari što su bile u sportu, ima ih naravno. Lagao bi vas da kažem da nije bilo ružnih stvari, ali bilo ih je, ali sve to se zaboravi kad ti ostvariš svoj san i cilj, a to je da budeš olimpijski šampion. Koje su to neke vrednosti koje ste usvojili baš zahvaljujući sportu? Pre svega mislim da sam jako dobar vrednosti. Jako mislim da sam posvećen stvarima koje radim. Kao što sam bio u sportu. Eto, Marina je ovde sa mnom i ona zna, ona radi kod mene u Savezu već 5 godina već, ja sam 6 godina predsjednik. I kad nešto odlučim, kad nešto hoću da radim, uhvatim se toga i to radim posvećeno maksimalno. To sam stekao kroz sport. Moj karakter je takav da, karakter sam stekao kroz sport, jer u takvom sam sportu bio gde se moralo skidati kilogrami, gde ne jedeš redovno po 2 nedelje, gde moraš da izgubiš za 2 nedelje po 13-14 kila, tako da jako je težak sport rvanje i kroz taj sport sam stekao taj karakter kakav imam sada. I još jedna bitna stvar je da sam, po meni mislim, i to mnogi kažu, to nije lepo da ja govorim, ali mnogi kažu da sam dobar čovek, da sam ostao onakav kakav sam bio i pre osvajanja olimpijske medalje. Čak što više mislim da sam postao još bolji i drugačija osoba kad sam osvojio olimpijsko zlato, jer znao sam šta nosi ta olimpijska zlatna medalja. To je baš ovo ovde gde se nalazi, to nosi i ovo što se ovde nalazim danas sa vama i prenosim vama neka moja iskustva i mislim da moram biti još mnogo odgovornija osoba nego što sam bio pre osvajanja zlata. Znači mislite da ima kada neko osvoji neko prvenstvo ili bude prvog da se uobrazi ili... Kako nema, toga ima, to je normalno. Nekog to ponese, neko poleti visoko, ali na kraju krajeva kad poletiš visoko svi kažu ima ta posljedica, možeš jako da se udariš kad padneš, tako da ne treba poleteti, treba ostati na zemlji i biti onako kakav si bio pre. Imate li neku omiljenu pesmu? Pa imam mnogo omiljenih pesama, smijem se, pogledao sam Marinu, ona zna. Ja volim jako da pevam i zaista sam vesel čovek i zaista imam mnogo pesama koje volim,
Ali eto, mogu da izdvojim, imam dve pesme koje mi je pesma bila godinama kad sam bio mlađi i to je Dete sreće od mozi mi kako se zove, Marko Bulata. Tu mi je onako nekako, ta pesma mi je posebna, ali imam jednu pesmu koja mi je omiljena i koja mi je bila i prvi ples, da kažem, na svadbi, to je Prava stvar od Zdravka Čolića. Eto, to su dve pesme koje bi izdvojio. Kad smo kod pevanja, može ono interesantno. Posle ove priče mi je da pre svega budem uz moju porodicu i da uvek moju decu i suprugu podržavam u svemu što rade, da im ne budem prepreka ako se odluče da budu neki drugi sportisti i nešto, da ih usmerim na pravi put i da što više svog znanja i svog iskustva što sam stekao kroz život sportski prenesem na mlade ljude kao što ste vi i da zaista podržavam svu decu i sport u Srbiji, da budem uključen u sistem sporta Republike Srbije, da svojim doprinosom donesem da stvorimo još mnogo šampiona. Jer Srbija je zemlja zaista velikih šampiona. Jesmo mali, ali imamo puno šampiona.